Da li je tačno da vam se i danas vraćaju jezive scene kad ste bili kidnapovani? Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Stefan Živojnović? Jeste. Ali imam i srednje ime, Emerald. Da li ste kao mlađi koristili to što su vam Brenna i Boba roditelji da biste imali neke privilegije? Da. Uvijek je lakše kad vas znaju iz koje porodice potičete. Da li je istina da su vas muvale neke pevačice Granda, ne bi li se bolje pozicioniralo u toj produkciji? Da. Uspešno, bezuspešno? Da, uspešno. Da li je istina da vas od svih članova vaše porodice najviše nervira brat Filip? Da li ste nekada ukrali novac od vaših roditelja? Ne. Da li ste bili u vezi sa ženskom osobom koja je više od 15 godina starija od vas? Ne zadržite to pitanje. Ne. Da li ste nekada bacili oko na maminu prijateljicu? Brate. Ne. A da, šta ne, kako je. Me strade, to sve izgleda i fenomenalno. Ovo neće ni Duna moći me opere poslovi pitanje. Da li je istina da nameravate da preuzmete Grand? Ne. Da li je tačno da se sa majkom posvađate bar jednom dnevno? Da. To su više konsultacije. Ponekad pređu svađe. Da li ste nekada bili u paralelnoj vezi sa dve ili više devojaka? Ne. Da li je istina da ne želite da pričate o otmici da vas ljudi ne bi sažaljevali? Da, naravno. Da li je tačno da vam se i danas vraćaju jezive scene kad ste bili kidnapovani? Da, ali retko. Kada ste bili kidnapovani, da li ste doživjeli da vas otmičari fizički maltretiraju? Ne. Bili su dobri. I da li ste me lagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Pa, jesam malo. Test se završava, molim vas da ostanete mirni. Ti sad u detalje sve moraš da znaš. Gospodine Živojnoviću, pali ste na današnjem poligrafskom testu. Sve je laž, samo pusta laž. Imamo par pitanja koje bih želao malo da ove razjasnimo. Da li ste nekada bili u paralelnoj vezi sa dve ili više devojaka? Vi ste rekli ne, slagali ste. Izvinjavam se. Da, pa jer su bile dve ili više devojaka? A ti sad u detalje sve moraš da znaš. Je li paran ili neparan broj? Paran ili... Da li ste bili u vezi sa ženskom osobom koja je više od 15 godina starija od vas? Yes. Da li je istina da vas od svih članova porodice najviše nervira brat Filip? Kad je bio single sam, puno smo više se družili, skitali. Žao mi zbog toga, ali sad smo Viktor i ja. Tandem. To bi bilo to. To je to? Sve ostalo ste bili iskreni. Ovo pa dobro. Tako smo završili. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Thank you.